Ja sam obavila anketu sa učenicima osnovne škole Radoje Domanović o tome koliko oni vremena provode na društvenim mrežama, koliko igraju video igrice i da li puno borave na internetu i šta tamo rade. I sad ćemo da čujemo šta su nam deca odgovorila. Kaži mi, Jovane, kad si ti prvi put dobio mobilni telefon? Ja sam dobio prvi put mobilni telefon u drugom razredu. I šta najčešće radiš na mobilnom telefonu? Pa uglavnom se dopisujem sa drugarima i igram igrice, izdvojim vreme za igrice i za drugare, a za školu izdvojim vreme za učenje i za radni domaći zadatak. A kaži mi, da li imaš profile na društvenim mrežama? Da, na Instagramu. Na Instagramu. I sad kaži mi, kad odeš kući, koliko vremena ti provedeš na mobilnom telefonu? Pa ovako oko 2 sata, ostalo provedem vreme na polju i za učenje. Je se dešavalo nekad da te roditelji opomenu i da ti kažu, Jovane, nemoj više da gledaš u telefon, nemoj da, više? Da, desim se. A kad ti to kažu? Pa kažu mi kada malo više ostanem duže noću da gledam telefon, ali ovako ih poslušam koliko trebam da sedim vremena na telefonu i to je to. A kaži mi, rekao si ti igraš igrice, kaži mi koje igrice igraš, ili igraš na kompjuteru? Da, ili... igram na kompjuteru. A koje? CSGO, Fortnite i Stumble Guys, tako su. To su igrice gde ima čega, ima, ili ima tu pucnjave, nasilja? Da, ima, ima. Ali uglavnom se tu skupim sa drugarima pa igramo zajedno. A jel ti umeš da napraviš granicu da razlikuješ ono što se dešava u igricama i ono u realnom svetu, da to što igra u igricama ne može da bude stvarno? Da, ne može da bude stvarno. Naprimer, pucačina ne može baš biti stvarno u stvarnom životu kao i u igricama. A jel više, jel, kada igraš igricu, da se ti uneseš u taj lik, u taj karakter, jel zamišljaš da si ti tamo na tom mestu? Pa, zamišljam, ali pokušavam da razmišljam šta da uradim u igrici i to. Nađa, kaži mi, imaš profil na društvenim mrežama? Da. Na kojim sve društvenim mrežama? Pa na puno, TikTok, Instagram, Facebook, dalje. Dobro, jesu ti profili možda zaključani, onako da, privatni? Da, privatni su. I na njima objavljuješ i svoje fotografije? Retko. A reci mi, jel se dopisuješ sa društvom, drugarima? Da, da. Da li kad, na primjer, izađete napolje, sedite negde, igrate se, mislim, pričate nešto, provodite vreme zajedno, da li se desi da društvo od vas 3 ili 4 ili 5 svi gledate u telefone? Pa desi se, ali retko kad. I šta onda, jel tebi smeta kad neko gleda u telefon dok priča sa tobom? Da. Jel reaguješ nekako? Pa ostavi telefon ili tako. Jel te poslušaj? Nekad. A reci mi, koliko vremena provedeš gledajući ekrane? Pa 2-3 sata, ali sa pauzama, tipa na dan. Dobro, a kompjuter? Ne koristim kompjuter. Znači samo telefon. Samo da. Telefon. Dobro, reci mi, u školi, jel koristiš telefon? Pa za, na male odmore nekad uzmemo, samo za sat ili nešto tako, sitnice neke, ali ovako ne. Da li se nekad desilo da si na internetu gledajući nešto, na YouTube-u, ne znam, pretraživala nešto, naišla na neki sadržaj koji možda ima puno nasilja ili nečega što je tebe možda tad uznemirilo da vidiš? Pa da, ima na internetu svašta. I šta onda radiš u tim situacijama? Pa izađem samo. Ako izađe neki oglas, na primer, on samo izađem. Ili prijavim. Vukane, ajde i tebe prvo da pitam, verovatno imaš telefon, imaš kompjuter, šta više koristiš od ta dva? Pa telefon. I šta radiš na telefonu? Pa najviše pričam sa drugarima na Viber. Znači dopisivanje? Da. A igrice? Igrice samo na kompjuter, na telefon ne. Koje igrice igraš? Pa igram samo na Fortnite. I Fortnite, ja sam čula da je igrica gde ima... Šta se dešava u toj igrici? Pa ima i pucanja i građenja i tako. Dosta stvari. I kad ti igraš tu igricu i vodiš onog tvog heroja, jel ti zamišljaš da si to ti? Pa ne, ne baš. Ne baš. Ponekad, zavisi kada, uglavnom ne. A jel voliš da kad igraš tu igricu da se isključiš iz ovog sveta i da si tamo u tom virtuelnom svetu? Pa da, ponekad, dešava se, da.
Jel se dešava nekad da prođe i 2-3 sata, a da ti ne znaš koliko je sati prošlo? Da. Jel ti kažu nekad roditelji dosta više? Da. I kad se ljute? Pa ljute se ako mi, na primjer, 2-3 puta kažu dosta, a ja ne isključim i onda mi uglavnom ne smem nekoliko dana dok zašto se naljute. Jel baš svakog dana kad dođeš iz škole imaš vremena da igraš igrice? Ne. Ne, uglavnom učim, pišem domaći telefon, a igrice ponekad. A sad dok je bio letnji raspust? Sad za letnji raspust ona, ponekad sam igrao, ali uglavnom sam bio napolje. Znači i ti više voliš sa drugarima da probaš? Da. Dobro, a reci mi, evo pitaću te isto pitanje kao tvoju drugaricu, ako ne bi smeo da koristiš kompjuter i telefon nedelju dana, da li bi to bilo neke razlike? Pa imalo bi razlike, ali ne onako nešto mnogo, jer ja uglavnom onako ujutru spavam do 11 otprilike, pa posle oko 1-2 idem napolje i napolje sam do uveče i posle se vratim kući i radim domaći, idem na trening i to je. Ne bi imalo neke velike razlike. Kaže mi, Minja, kad si ti prvi put dobila mobilni telefon? Pa, koristila sam neke onako manje, čisto da mogu roditeljima da se javim, kad sam bila mlađa i sad imam jedan normalan, sasvim dovoljan telefon za moje godine, ništa preterano, to je to. Šta najčešće radiš na tom telefonu? Pa, osim što mi najviše mi služi za javljanje i za pričanje i sa roditeljima i sa prijateljima, ovako ponekad u slobodno vreme malo listam društvene mreže i tako. Imaš profile, je li tako? Da, imam profil. Ali privatan mi je, nije za javnost, samo one koje poznajem, prihvatam. A kompjuter, je li koristiš? Pa da, ali ne toliko koliko i telefon. Koliko otprilike, ajde, vremena dnevno ti provedeš gledajući u neki ekran? Pa zavisi uvek onako različito, zavisi koje obaveze imam i oko škole i oko treninga i sve ostalo ovako, ali ne koristim toliko puno. A reci mi, u školi, jel koristiš telefon? Pa ja ga ponesem čisto ako je nešto hitno da se javim roditeljima, ali isključen mi je u ranac na časovima. Sad ću da ti pitam jedno pitanje, ako bi ostala bez telefona, na primer nedelju dana, kako bi izgledao tvoj svakodnevni život? Pa, bi se razlikovao? Pa mislim da se ne bi nešto mnogo razlikovao, zato što telefon mi nije mi toliko značajan. Imam ostale aktivnosti koje su mi bitnije. Više biraš da slobodno vreme provodiš s društvom nego... Da, mnogo više provodim s društvom nego da gledam telefon i ostale ekrane.